Imam vrlo jednostavan zadatak za vas. Ispržite mi jaja. Ima li nešto teže? Lako, ovo će biti pravo remek-delo. Bako, prestani da spavaš. Izazov je već počeo. Moramo spremiti kajganu. Kajganu? Hvala, unuče. Pa, vreme je da počnemo. Mary, meni treba ulje. Naravno, bez ulja ne može nikako. Zašto se ne lije? Šta je ovo? Glupa flaša. Jao. Pa dobro, ulja ne može biti mnogo. Tede, sada treba uzeti jaje koje se može razbiti o tiganj. Sve je vrlo jednostavno. Pa dobro, slažem se, ne postoji ništa lakše. Kija! Kija! Pa dobro. Skoro je uspelo. Nesposobni ste. Sigurno ću da ih pobedim. Kuvanje mi je u krvi. Kajgana, to je jako prosto. Napravit ću nešto zanimljivije. Prvo treba odvojiti žumanca od belanca. A sad moram dobro umutiti belance da bih dobila penastu masu. Ovako. Šta to radi? Nemam pojma. Eto, ispada odlično. Sad treba umutiti žumance i sipati ga u tiganj. Gledajte kako se to radi. Ovo izgleda baš čudno. Zašto si odvajala jaja? Jer tako mogu pretvoriti kajganu u nešto posebno. Pogledajte samo kako mi lepo izgleda jelo. Ovo je prelepo. Super. A meni će biti dovoljno soli i bibera da bi moje jelo postalo ukusnije. Ted, šta ti je? Vruće. Zašto tako peče? Šta se dešava? U pomoć! Ova kajga ne želi da me ubije. Možda je problem u šporetu? Odavno treba da ga isključiš. Sve ti je izgorelo. Nije tačno. Tako sam i hteo. Pogotovo što lako mogu da poboljšam ukus svoje kajgane uz pomoć par kapi šlaga. Mislim da izgleda odlično. I kod mene sve spremno. Oho, Mary je napravila nešto jako neobično. Moram da pipnem. Skloni ruke, zapravo to je delikatesa. Kate, draga, sad ti biraš. Ne znam odakle da počnem. Kakva je to crna kajgana sa belim šlagom? Ne mogu čak ni da isečem. Ali ovo jaje izgleda veoma lepo i ukusno. Moram da probam. Ukusno. To je upravo ono što sam htjela. Interesuje me kakvo je treće jelo. Izgleda vrlo čudno. Probat ću. Pa, ukus nije loš. Ali ipak mi se svidjela najobičnija, ali i dalje jako ukusna kajgana. Bako, pobedila si. Volim te. Šta? Baka je pobedila? A baka je najbolja. U ovoj rundi ćete morati da napravite hamburger. Opet ništa komplikovano. A ja nemam pojma. Obožavam hamburgere. Bitno je da ga sam ne pojedem. Možete početi? Da, vreme da počnem da se spremam za pobedu. Stani, paradajz je moj. Nećeš ga tako lako uzeti. Spremit ću za unuku najzdraviji hamburger.
Pljeskavica mi sigurno neće trebati. Znate li koliko je štetna? Ma šta kažete? Najvažnije je kuvati s ljubavlju. Onda će moj hamburger biti ne samo zdrav, već i ukusan. Stavit ću paradajz, luk, krastavac i salatu. I to je to. To je prava zdrava hrana. Za razliku od vaših gluposti, čak ni koze na livadi ne jedu toliko trave. A vi to nudite unuci. Kako hamburger može biti bez pljeskavice? To je najvažnije. Ali ne treba još zaboraviti na sir i sos. Lepota. Već sam sama ogladnila. Jao, glupi luk. Ko je izmislio da ga stavlja u hamburgere? Ma bežite, neću ništa da spremam. Ne brini, bolje pojedi čokoladu. Čokoladu? Tako je, to je odlična ideja. Što bih pravio običan hamburger kad ga mogu učiniti slatkim i čokoladnim? Ispalo je super. Ostaje mi samo da stavim još malo čokolade unutra. Siguran sam da će Kate biti oduševljena. Ovo je najbolji hamburger koji ste ikad vidjeli. I posljednji sastojak, čokoladni sirup, da bi hamburger bio još lepši. Oho, nikad nisam vidjela čokoladni hamburger. Mislim da će biti jako ukusan. Oduševljena sam. Da vidimo šta je sljedeće. Stopa, gdje je pljeskavica? Šta sam ja vam, koza sa livade? Ovo je previše zdravo za mene. Ovaj hamburger mi nije izazvao pozitivne emocije. Ostao je treći kandidat. Ovaj hamburger izgleda mnogo bolje. Jao, baš je lep. Ovo je pravi ručak. Ali koji hamburger da izaberem? Slatki ili hranljivi? Ne, ipak mi se više sviđa slatki. To je baš originalno. To, pobedio sam. Šta ćemo ovaj put da spremamo? Želim palačinke. Dugo ih nisam jela. Sad ću vas srediti. Gotova si. Ja ne znam kako se spremaju. Šta da radim? Pa, hajmo. Moja jedina šansa je da vidim kako ostali to rade. Aha, prvo ide mlijeko. Vreme je za jaja. A sad treba dodati brašno i sve dobro izmešati. To vam kažem za svaki slučaj, ako ste slučajno zaboravili. Dušo, pa ja sam baka, ne zaboravljam ništa. I ovi vaši električni uređaji mi nisu potrebni. Šta da radim? Očigledno morat ću da koristim viljušku. Pa dobro, bolje nego ništa. Jao, ovo testo izgleda baš gadno. Dede, gledaj i uči. Bakine palačinki su najlepši. Lepota. Mislim da će biti jako ukusno. Baš mi se sviđa. Meri, šta to radiš? Želim da palačinke izgledaju cool. Ako budu šarene, ostavit će jako prijatan utisak. Žao mi da vam kažem to, bako, ali izgubili ste. A šta ako palačinke budu još i neobičnog oblika? Pa ja sam genije. Svaka mi čast. Napravit ću ne samo neobičan oblik. Napravit ću portret Kate. Biće oduševljena.
A šta ja da radim? Kod mene još ništa nije spremno. Možda kad sipam to na tigan, sve će biti u redu. Kate, vidi kakva lepota. Bolje probaj moje palačinke, lepši su. Jao, nešto gori. To je moja palačinka. Jao, izgorele. Kakav smrad. I ja sam završio. Sve palačinke izgledaju sjajno, ali prvo želim da probam ovu lepotu u sredini. Ova devojka baš liči na mene. Nikad još nisam vidjela svoj portret na palačinki. Ova palačinka je ekstra. Ovo izgorelo pače mi uopšte ne deluje lepo. Ne, neću ga ni probati. Ostalo je da probam palačinke sa trećeg tanira. Ja, ukusno! Ovo su definitivno najukusnije palačinke od svih. Bako, pobedila si! Super! To, znala sam. Bravo, unuko. Saću ja vam. Baš. Hajde da počnemo od nečeg zaista ukusnog. Neka to bude koktel. Sad ću spremiti za Kate takav koktel da će se onesvestiti. Moram da nađem recept u staroj knjizi. Dobro, što svaki dan nosim to sve sa sobom. Prvi sastojak su crvi. Posle ću dodati u koktel bubašvabe. I naravno nam treba zelena sluz. Da, stavit ću što više. Ali to nije sve. Obavezno treba dodati celu ribu. A da koščice ne bi smetali, samo ću izvaditi kostur. Dalje sve to treba dobro promešati. To je odvratno. A šta ja da smislim? Tačno. Samo ću spojiti zajedno sve omiljene sokove Kate. Sprite, Fanta i kola. Šta može biti bolje? Sve otvaramo. I mešamo. Odlično. Svaka mi čast. Ne mogu da odolim, moram probati sve. Jao, izvinite. Ali ovo je još jedan dokaz da su ovi kokteli jako ukusni. Vi nemate pojma da spremate koktele. Koktel treba biti mlečni. Mleko treba pomešati sa sladoledom i nakon toga obojiti koktel u različite boje. Da, dobit ćemo pravu dugu. To je to, nekoliko minuta i koktel je skoro gotov. Ostalo je samo da ga ukrastim šlagom i pravom dugom. Baš se lako pravi. Siguran sam da će izgledati super na ovim koktelima. To je to. Kate, možeš probati. Oho, koliko različitih koktela. Probat ću prvo nešto izgleda najobičnije. Mislim da će mi se svidjeti Betin koktel. Baš je lep. Kao da pijem sve omiljene gazirane sokove odjednom. I podrigivanje je isto. Da vidimo šta mi je Sreda spremila. Šta se dešava? Šta je sa mnom? Kakav čudan efekat. A ukus koktela je odvratan. Ostaje samo da probam šta je šef spremio za mene. Njegov koktel izgleda predobro. To je neverovatno. Ideja sa dugom je genijalna. Svaka čast. Hvala, Kate. Znao sam da ću pobediti. Sada želim da svako od vas spremi hamburger za mene. Šta može biti lakše?
Moram početi da pržim pljeskavicu. Ovdje je bitno ne preterati. Odlično mi ide. O, Sreda, šta će ti, Brenner? Ja imam svoj način prženja. A zašto tako komplikujete stvari? Postoji toster. Ovako, odlično. Treba samo začekati. Oho, šef već seče povrće. Naravno, jer želim da moj hamburger bude sočan i zdrav. Tako da ću dodati što više povrća. To je to. Sad mogu sastaviti hamburger. Prvo sipam sos na lepinju, zatim stavljam pljeskavicu, onda ide povrće i na kraju još jedna lepinja. Ali to još nije sve. Dodat ću još sirni sos. Tako će hamburger biti mnogo ukusniji. Bravo! Ne razumem šta vas divi toliko. To je najobičniji hamburger. Ja ću, za razliku od vas, napraviti nešto mnogo originalno. Recept je skoro isti, samo što će moj hamburger izgledati kao veliki crni pauk. Jeste ikad vidjeli takav hamburger? Wow! O, šta to smrdi? A, to je moja pljeskavica. Moram je uhvatiti. Jau. Kako sad da spremam hamburger? A, nema veze. Mislim da će povrće i sir popraviti situaciju. Seći povrće je previše dosadno. Mogu i ovako. To je to. Sad ću dodati sir i još jedan hleb. Odlično. Čekajte, treba učiniti lepinje okruglim. Uradit ću to zubima. Ovako. Prijetno. Ne znam odakle da počnem. Sreda, opet si spremila nešto strašno. Jo, Betty, ali od tebe nisam očekivala tako strašnu pljeskavicu. A ne, neću jesti taj užas. A sredinog pauka ću ostaviti za kraj. Šefe, probat ću prvo tvoj hamburger. Nije loš, ali iskreno ništa posebno. Očekivala sam više od kuvara. Sad je pauk na redu. Oho, nisam znala da je živ. Stani, nećeš pobeći od mene. Sad ću te pojesti. Sreda, iznenađena sam, ali napravila si mnogo ukusan hamburger. Čestitam, pobedila si. To. Ovaj put spremite za mene. I tu. A nadam se da ćete uspjeti. Pokušat ću, stvar. Treba će mi tvoja pomoć. Napravi testo. Dobro, hajde sad zajedno da ga razvaljamo oklagijom. Pomozi mi. A sad je vreme iseći testo. Stvar, ponovo mi je potrebna tvoja pomoć. Lezi. Da, ovo već izgleda mnogo dobro. A vreme je da napumpamo ove ruke ukusnim sirupom od jagoda. Koji veoma liči na krv. Kakva noćna mora. Ne bih to pojeo ni da mi plate. Zašto? To su samo jestive ruke. Čak i izglede ukusno. Dobro, a vreme je da odnesem svoju pitu u rernu. Posle ćemo vidjeti šta će Kate reći. Ja ću koristiti klasični recept za pitu. Početak je isti kao kad pravimo mlečni koktel. Treba obojiti sladoled i sve to dobro promešati. I naravno dodat ću više boja. Dobijenu masu treba otopiti da ne bude tako gusta. Jer ću dalje mazati to na kore. Svaki obojeni sloj se stavlja jedan po jedan, ovako. I na kraju treba dodati malo šlaga i šarene konfete.
Pita sa šarenim sladoledom je spremna. Moja domaća torta je skoro spremna. Ostalo je samo da napravim nokte od oraha. Aha, u ovoj knjizi piše recept za pitu. A valjda nije teško. Sad ću probati. Prvo treba napraviti testo. Za to su potrebni brašno, jaja i šećer. Piše da treba to sve umutiti mikserom. Ali što bih kad imam ruke? Ovako. Gotovo. Da vidimo šta ide dalje. Aha, u knjizi piše da sad ide džem. Jao, miris je divan. Strašna ruka bez tela, šta ti treba? Skloni se od moje knjige, ne vidim recept zbog tebe. A, da, sad treba staviti pitu u rernu. Jao, mogu zamisliti kako će lepo ispasti. Sigurno ću pobediti. Jao, čekajte, kakav je to miris? Kod komšije nešto je zgorelo. Dobro, što sam se vratila? Inače bih propustila zabavu. Evo mog kolača, dala sam sve od sebe. Betty, verujem da si se trudila, ali ne planiram da jedem ugalj. Ali ovu prelepu pitu od šefa ću vrlo rado pojesti. Unutra izgleda još bolje. Kako je hladna. Obožavam sladoled. Da, dopala mi se ova pita. A sreda je opet smislila nešto čudno. Nadam se da je to barem jestivo. Prelepo je. Ovo ličina pitu iz McDonald'sa. Sreda, ti si pobedila u ovoj rundi. Jer sam najbolja. To je istina. Ovo je prava muzika. Stop, gde ćete? Šta se dešava ovde? Suzy, šta to radiš? Ko su ti ljudi? Ne ulazi na moj teritoriju, dogovorili smo se. Ovo su radnici koji će mi pomoći da ulepšam svoj deo. Ulepšaš? Šta će ti toliko radnika? Nećeš valjda dvorac da gradiš? Otkud znaš, možda i hoću. Da, uđite, molim vas. Daj mi taj plan. Hej, vrati mi to. Stani, ne možeš preći granicu. U redu, završila sam već. Hvala vam, evo plate kao što smo se i dogovorili. Ma koji je to plan, bre? Sad ću da ti pokažem šta je pravi plan. Vidjet ćeš u šta će se pretvoriti moja soba. Napravit ću sebi super kuću ispod kreveta. To je to i ne treba mi nikakve radnike. Samo što imam mali problem sa jastucima. Šta to radiš? To je bila moja ideja. Kuća ispod kreveta. Kako te nije sramota, lopov? Nisi ti izmislila kuću ispod kreveta, zato nemoj da me kriviš. Moja kuća je svakako bolja. Pa da, znam. Jess, dozvoljavam ti da gledaš kako uživam. Ovdje mi je jako dobro. I ja ću sebi napraviti super mesto, vidjet ćeš. Jao, to su popusti na igračke. Moram da posetim ovu prodavnicu. Sklonite ruke. Ne smete ništa da dirate. Možete samo gledati. U redu, samo ću da gledam. Niko ne sme uzimati moje igračke. Pogotovo besplatno. Jao, to je Hagi Vagi. Ruke. Znam.
Jao. Ovdje je veliki Hagi Vagi. Kako je dobar. Naravno, nemam toliko para, ali rešit ću taj problem dok čuvar ne vidi. Šta se desilo? Osjećam da nešto nije u redu, ali šta? Ćao, ćao, kako si? Jao, pričajuća igračka. U pomoć. Moram hitno da odem u svoju tajnu sobu. Kakav užas. Nadam se da me ovdje niko neće naći. Mogu da se opustim i odmorim. Zdravo, pače. Samo da znaš šta sam upravo video. Kakav plašljiv čuvar. Ali ja nisam lopov. Evo sav novac koji imam. Nadam se da će tog biti dovoljno. Suzy, pazi se. Sad i ja imam nešto što mogu staviti ispod svog krevetića. I to nešto je mnogo bolje od običnog čebeta. To je Hagi Vagi čebe. Da, Jessie je baš čudna. Vreme je da ukrasim sobu plakatima i ostalim cool stvarima kako bih stvorila prijatnu atmosferu. Ja bih to mogla da uradim. Haha, moja kuća izgleda bolje od tvoje. Ali ne dugo. Smislit ću način kako da uljepšam sobu. Što ste napravili ovdje? Tata, mogu li dobiti torbu? Ne, treba mi roze torba, a ne ranac. Želim da budem školarka, a ne školar. Hvala puno, tatice, najbolji si. Kakva lepota. Baš su vam lepe kućice. Jao, ko je to? To je Hagi Vagi. To je odlična zaštita od svih stranaca. Dobar dan. Konačno sam donela pisanje. Možete li da ga proverite? Naravno, odavno si trebala. Slušajte, verovatno ste gladni. Hoćete možda jabuku? Imam i jedno kod sebe. Može, hvala. Ups, izvinite, slučajno sam. Sljedeći put daj mi u ruke. Ovo je dobra prilika. Izvinite, ali meni je tabla potrebnija. Našla sam je. Hej, Suzy, gde si? I gde je moja tabla? Kako ću sad učiti decu? Moram da se smirim. Znam jedan dobar način kako da uradim to. Eto ti lopov. Jabuka znači. Eto ti za jabuku, eto ti za tablu. Monika je moć. Jess, sad imam nešto mnogo bolje od tvojih plakata. Mogu sama da nacrtam bilo šta. Jel mi zavidiš? Šta? Odakle ti tabla? I šta će ti? I onako ne znaš da crtaš. Šta kažeš? Kako si bezobrazna. Sad ću te ja naučiti. Šta ti je? Baš ti lepo stoji ovako. Kao da tako i treba da izgledaš. Vrlo smešno. Morat ću da se kupam zbog tebe. Ideja sa tablom je bila genijalna. Šta može biti bolje od velikog crteža koji se uvijek može promeniti? Ostaje da se soba dopuni različitim lepim igračkama. Naprimjer, ovakvom lampom u obliku jednoroga. Lampa? Kome treba lampa kad postoji rasveta? Gledaj i uživaj. Jao, kakva lepota. Wow, stvarno izgleda lepo. A šta ja da radim? Sad mi se ne sviđa ovaj jednorog. U pravu si, moja rasveta je mnogo bolja. Šta da radim? I meni treba nešto cool. I već znam gde da nabavim to. Imam jednog malog prijatelja. Ja sam Hulk. Zli i strašan Hulk. Hej, Quentine, možeš li mi pomoći? Treba mi taj medo. Mogu li da ga uzmem? Mog medu? Obožavam ga. Dakle, ne možeš. Zašto si tako bezobrazan? A
ako ti dam recimo Nutellu? Ja sam naravno još uvijek dete, ali čak i ja shvatam da je to premala tegla. Kako si pohlepan. A možda hoćeš čips? Veliki Pringles. Čips? Da, volim čips. Ali to je malo. Treba mi još nešto. Još? Ostala mi je samo kanta sladoleda. Jel može? Jao, da, daj ga ovamo. Mogu li sad da uzmem medveda? U redu, samo mi daj sladoled. Juhu, hvala ti puno. Idem ja. Šta je to? Gdje je sladoled? Znači, odlučila si da me prevariš. Pokazat ću ti ja kako je varati Quentina. Moram u svoju kućicu. Vidi, moj verni pomoćnik. Ova devojka me je prevarila. Sa njom odmah treba nešto učiniti. Naprimjer, nacrtati brkovi na slici. Ja sam zli genije. Tako ti treba, varalice Suzy. Eto ti. Očigledno još uvijek nije shvatio da sam ga prevarila. Ali ipak sam uzela medveda. Napokon ću moći da napravim pravo nebo za sebe. Oblaci koji će da svetle. Ovako, ostaje mi samo da upalim svetlo. Kako je lepo! To je mnogo bolje nego svaka rasveta. Svaka mi čast. Sigurno će ogladniti, tako da mi treba frižider sa različitim slatkišima. Frižider? Tako je. Ali takvog će mi biti malo. Znam gdje mogu naći pravi frižider. Mama, izvini, vratit ću ti kasnije. Jo, šta će ti tako velik? Hrane ne može biti mnogo. Šta? Nema šanse. O, gdje je naš frižider? O, gdje je načos? Ne razumijem. Gdje sve nestaje? Šta je to? Ne mogu ni na minut da se okrenem. Nadam se da ću barem stići da spasem tortu. Stani! Kćeri, znala sam da si to ti. Kako sam besna! Ne mogu više, moram hitno u moju kućicu. Kako si, Pahuk? Došla sam da se oslobodim stresa. Nemaš pojma kako je teško živjeti sa ovom decom. Samo ovdje mogu zaboraviti na sve i odmoriti se. Milina. Mnogo mi je bolje sad. Gdje si bila? I odakle ti torta? Zavidiš mi jer ti nemaš torte. I šta ćeš da radiš sa njom? Piću čaj zajedno sa Hagi Vagi. Gotovo, ne smetaj mi. Bolje da si se podelila sa sestrom. Umorna sam od ležanja. Dobro je kad imaš televizor. Možeš gledati šta god hoćeš. Tako je, Jess. Meni uopšte nije dosadno. Tako je. Hitno mi treba televizor. Opet sam ogladnio. Idem do kuhinje. Nadam se da se neće naljutiti. Stvarno mi treba ovaj televizor. Tata će me razumeti. Jel? Zdravo, kćeri. Kako si? Ćao, čao. Ne brini, samo sam vidjela da ti televizor stoji krivo. Hvala ti. Stop. Gdje mi je televizor?
Lopov mali! Kako te nije sramota, usred dana kradeš. Baš si bezobrazna. Moram u svoju kućicu. Dragi, donela sam ti piće. Hoćeš kolu možda? Aha, znam gdje. Aha, sve je jasno. Smiruje se. Hej, zatvori vrata. Kako te nije sramota? Šta si uradila? To je tacin televizor. Sram te bilo. Pa šta, samo mi zavidiš. Sad mogu da gledam i da slušam šta hoću. Ne, ovo je za decu. To mi treba. Kakav užas. Odluveću. Smorila sam se, dosadno mi je. A meni će sad biti jako zabavno. Vidiš šta sam donela? To je plesni batal. Sad ću te srediti. Gledajući. To uopšte nije teško. Sad ću da te pobedim. Gledaj kako se to radi. Jao, kako je to cool. Da, baš. Pobedili smo. Čestitam. Sestro, moramo se češće ovako igrati. Upravo si. Hajde da nastavimo.